Ravno selo dobit će u narednih nekoliko meseci novu salu Doma kulture. Najavljeno je tokom posete predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića tom mestu. Mirović je zajedno sa saradnicima u prisustvu predsednika opštine Vrbas Predraga Rojevića i našeg poznatog glumca i rođenog ravnoselca Lazara Ristovskog došao da ozvaniči početak radova na ovom kapitalnom projektu koji se finansira iz pokrajinskog budžeta. Na mestu starog doma koji je izgoreo pre 6 godina, niti će novo zdanje u kome će se u budućnosti odvijati svi značajniji kulturni i drugi događaji u selu. Ovim domom ćemo stvarno dobiti mesto gde će ne samo stanovnici Ravnog sela, nego svih okolnih mesta, pa i Vrbasa i svih ostalih, moći da ispoljavaju svoj kreativni duh. I lepo je kad se u državi naravno grade i putevi, i grade fabrike, ali kad se grade ustanove kulture, čini mi se da to ima neki poseban i lep značaj, jer se time, rekao bih, umnožava i duhovno biće jednog naroda. Ja ću se potruditi sigurno da u godinama koje dolaze od ovog mesta i novom mestu dovedem najbolje i najkvalitetnije programe. Neće ovde dolaziti koje ko i koje šta, zato što narod u provincijama zaslužuje najbolji, najkvalitetniji. Tako će to sigurno biti. Želim da se zahvalim naravno svim ravnoselcima, svim onima koji su meni pomogli da 5 godina guramo ovo, da ostavimo deo svog života na ovom projektu i to se evo na najlepši mogući način isplatilo. Ovaj Dom kulture će biti neko mesto okupljanja, mesto gde ćemo na najbolji mogući način prezentovati kulturu, tradiciju, običaje. I ono što je suština da naša deca više neće morati da idu na kulturne događaje i pozorišne predstave u Novi Sad i Beograd, to će imati u svojim mestima. Želio bih da istaknem da opština Vrbas od 20 velikih infrastrukturnih projekata koje radi trenutno u cijeloj opštini Vrbas, 3 su u samom Ravnom selu. Ovo ništa ne bi bilo moguće da nemamo podršku predsednika Aleksandra Vučića i ogromnu podršku pokrajinske vlade na čelu sa predsednikom gospodinom Igorom Mirovićem. Ja se ovom prilikom njima zahvaljujem što čine sve da svi građani opštine Vrbas žive bolje i kvalitetnije. Predsednik Mirović se obratio građanima rečima da je realizacija projekta rezultat velikog jedinstva i sloge. Mi smo složni, i lokalna samouprava, i mesna zajednica, i filmski stvaraoci, umetnici, projektanti. Nešto je duže trajala priprema u odnosu na moj ukus, jer ja sam prilično efikasan i volim da sve radimo u dogovoreno vreme i u odnosu na plan. Ali evo, bez obzira na to, do decembra meseca, takvu smo garanciju dobili i u ugovoru, a i od samih izvođača. Mi ćemo završiti ovde nešto više od 1000 kvadrata, imat ćemo sjajnu salu sa 223 mesta. Dogovorili smo se da pristupimo i u uređenju ovog trga koji se nalazi sa terenom ovde iza budućeg objekta. Imat ćemo sjajno mesto za kulturne sadržaje, ne samo za filmski festival koji će biti naravno vodeća manifestacija, već i za književne večeri, za promocije, za likovne stvaraoce, oživećemo kraj, uzgred za nekoliko nedelja. Nadam se da ćemo potpisati ugovor za rekonstrukciju kulturnog centra u Vrbasu, a počet ćemo radove i na rekonstrukciji kulturnog centra u Srbobranu. Promocija kulture, kulturnih stvaraoca, i to ćemo raditi ovde, između ostalog, na ovom mestu u budućem domu, u budućem kulturnom centru ovde u Ravnom selu. Dakle, jedna sjajna vest, zahvaljujem se svima. Borili smo se i radili da bi došli do ovoga, a sada s nestrpljenjem čekamo narednih 5-6 meseci da ovde proslavimo završetak i otvaranje objekta. Novi objekat će biti multifunkcionalan i prilagođen svim tehničkim i drugim standardima koje treba da ispunjava sala namenjena za prezentaciju kulturnih sadržaja. Otvaranje radova se poklapa sa održavanjem 4. Ravno selo film festivala, koji će tokom 4 dana trajanja privući veliki broj posetilaca i renomiranih filmskih stvaralaca iz zemlje i inostranstva.